A drugi deo pitanja, to moram da vam ispričam priču i dodam jednu tajnu moju i Vladimirovu. Posebna sam, a reći vam i zbog čega. Ne mislim da sam posebna, nego sam sigurna. Verovatno se on sad u ovom trenutku smeje, to možete da vidite. Evo mi vidimo na našem malom ekranu ovdje dole. Da, uvek kad ja pričam, on ima taj osmeh. Jeste, u plavom prstu koji smeje se upravo na Sofi. Koji govori više od bilo koje reči. Pa ništa, znate kako? Da počnemo. Ja sam, pre nego što sam ušla, sedela u društvu nekih astrologa koji su mi rekli da je moj neki srećan broj 8 i da ću ja morati nekom muškarcu da budem 8 da bi bila srećna u životu. Onda sam ja kontaktirala Vladimira Tomovića, setila sam se da je on, da on može da mi pomogne i pitala ga da li on može da nađe sebi ovde 7 devojaka i da mene negde, da meni dodeli taj broj 8 da bi ja imala sreću u životu. On je naravno pristao. E onda, niko nije očekivao, ni Vladimir, ni ja, nismo očekivali da će se on zaljubiti u mene i da će mu sve to jako teško pasti. Što smo mogli da vidimo kad smo se vratili iz hotela, Vladimir je i tekako meni priznao da je zaljubljen u mene. To više ne može da sakrije, ali ja trenutno nisam spremna za neku ozbiljnu vezu. A naravno da bi on bio taj jedini kog ja vidim ovde pored sebe, ali u ovom trenutku još uvijek je rano za to. Ali malo pre Vladimir... Izvini, molim te, samo sam još htjela da ti kažem. Zato je on htio taj broj 8 da pretvori u jedinicu, da ja budem devojka s kojom on želi da otpočne ozbiljnu vezu, ali o tom potom vidjet ćemo. Ali on je malo pre kad su ga pitali da li bio zadovoljan od nekoga... Pa Vladimir je bio neiskren. Ja mu opraštam, razumem ga. Nije lako biti zaljubljen i ovdje zatvoren, ali eto. Pogotovo u... Nadamo se, Jelena, da si bila ironična, da je ovo istina. Nisam, naravno da je istina. I ja samo želim da kažem da on isto tako zauzima posebno mesto kod mene. I eto, sutra mi je slava, on će biti domaćin, održat će zdravicu za slavu. Ako šef dozvoli, naravno da to proslavimo onako kako treba. Ako ne, meni je bitno da ću ja proslaviti sa vama, da će meni, dragi ljudi, biti oko mene. Naravno, broj 1, Vladimir Tomović. Kad sam već danas pravoslavni vernici koji slave uoči slave Svetog Aranđela, želimo im sreću slavu, posebno porodici Čanović, mom bratu Peksu koje znamo već gde je, njegove porodice neka proslave, ako on nije tu, sreća slava svima koji slave uoči Svetog Aranđela. Hvala ti puno, Jeca, eto, čuli smo tvoj odgovor, mi moramo dalje da se osvrnemo. Ja samo želim da pozdravim svoju porodicu i sve goste moje i da im poželim da sutra lepo provedu dan i da eto, svi koji slave Aranđelov dan, da slave i dočekuju tu slavu u zdravlju, miru i veselju. Tako je. Idemo dalje. Mi moramo da se osvrnemo sada na jednu temu koja je i tekako zanimljiva oko 3.2. Šta se tu dešava, kako je to druženje?